Zapravo, posle 5. oktobra ovde je došlo 25.000 nevladinih organizacija koje su ušle potpuno u sistem civilnog društva, zapravo kontrolu svih ministarstava, donošenje različitih zakona i sve su bile levičarske, sve su woke kultura, sve je LGBT, sve je gender. Uspeli su, nažalost, da uđu u neke sisteme obrazovanja, uspeli su da uđu u neke udžbenike, ali verujemo da ćemo ih izbaciti nekim receptom. Kako, gospodine Bosniću, ovoga nema u BRICS-u? Kako su rešili oni ovo u Rusiji, ove nevladine organizacije, gender? Kako tamo ovih revolucija nešto ne vidim u Belorusiji, Rusiji? Moram da kažem jednu jako simplističku stvar, a to je kad imate 6.000 atomskih bombi, ne može niko da vam kaže da treba da sprovodite LGBT ili šta god, kako god se to zvalo, kako god nazvali tu ideologiju. Moramo da razumemo da samo pomoću vojne moći možete da osigurate vaš suverenitet. Dakle, ili ako ste u savezu sa nekom jako moćnom zemljom, ili ukoliko imate sopstvenu vojsku da se branite. Dakle, to je jako bitno. To je jedna od prvih stvari koju mora svaka suverena i suverena zemlja da izgradi. A onda nakon toga idu ove druge stvari koje ste vi pomenuli, dakle, obrazovanje, državni sistem i tako dalje.